Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Nikola Simićević, analitičar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, drago mi da sam na mom najomiljenijem velikom kanalu. Hvala vam i na podršci, na lepim rečima i na vremenu pre svega. Prethodni put smo komentarisali jednu najvećih podmetačina ove službe kod nas, takozvane UDBA i takozvani mi glas iz naroda, kolika je to bila podmetačina i odmah smo na vreme rekli šta će se desiti, koja je pozadina i šta će uslediti. Mislim da ni za milimetar nismo pogrešili. Da li tu agendu koju smo gledali možemo porediti s ovom agendom koja je preuzela po meni, po mom mišljenju, ove proteste u slučaju Ane Mihaljice i zapravo koliko to se možemo svrstati pod jednu istu agenturu? Marko, hvala ti još jednom što sam ovde. Napomenuo bih čisto gledalcima, raznih je komentara bilo, pratio sam pomno tvoj kanal. I ti i ja mislim da smo jedini, ispravi me ako još neko govorio, jedini ljudi koji su rekli da će Nestorović sigurno u jednom momentu izaći iz pokreta. Što se i ostvarilo. Dakle, jako je bitno da kažemo ko je šta govorio u prošlosti. Mnogi kažu, pa što je bitno da si ti uvek u pravu, što je bitno? Pa ako slušam uvek one koji nisu u pravu, i koji zaluđuju narod, nećemo daleko stići. Znači, zato je bitno gledati koji je kredibilan YouTube kanal, koji je kredibilan medij. Na ovom YouTube kanalu se od početka govorilo ko su, šta su oni. I ja ih ne zovem mi, ja ih zovem oni. Oni glas iz UDBA. Dakle, vrlo je bitno da, pre nego što počnete ovaj video da gledate, da se vratite na prethodni video, jer vidjet ćete čitav udbašku šemu, odnosno metodologiju svega onoga što smo pričali prethodni put. I samim tim, ovaj video može da se gleda kao kontinuitet jednostavno političkih tendencija koje se ogledaju kroz proteste i projektovane su putem pojedinaca koje se pojavljuju tu i ja mogu reći i organizatora. Ajmo ovako, prvo da pogledamo neke stvari. Stvari su se završile izbornom pobedom Aleksandra Vučića, koji je pokrao izbore u svakom slučaju, doveo i glasače iz Republike Srpske i slično. I onda ste imali ovu prozapadnu opoziciju, levu, koja je rekla da su izbori pokradeni. I onda ste imali mi glas iz naroda i još pojedine koji su govorili ako kažete da su izbori pokradeni, vi podržavate žute. Što samim tim abolira Vučića i legitimiše njegovu vlast u pravom smislu te reči. Posle toga smo imali raspad mi ili oni glas iz UDBA i videli smo kako se to sve podelilo. Znači Pavić, Antonijević, Nestorović na jednu stranu, Lukić, odnosno ne Lukić, nego Pavlović, ovaj NATO general Mitar Kovač, ovaj Bensedin iz Londona Ljepojević i ko je bio još... Stanović. I da, ovaj poštenjačina Stanojević. Dakle, kada se pogleda sve to, mora da se vidi ko prilazi na drugu stranu Nestoroviću. To su Milošković, Dragan Petrović i još nekoliko ljudi koji ga brane na izvestan način. To su recimo Damljan Knežević, Jovana Stojković, koji su neka sad zasebna grupa. Ja sam sve ovo najavljivo i govorio šta će se desiti. Par dana nakon što sam najavio, eto ga Dragan Petrović stoji pored Branimira Nestorovića, propeo se ovako na prste da ne bi izgledao nisko pored njega, slika se i kaže evo pričali smo o bitnim stvarima. Onda se Nestorović pohvali, mene podržava Dragan Petrović. Mislim, to su, neću da kažem, ajde ništa da nikog ne vređam. Sljedeća strana, dolazi Ković, brani ga na nekim tamo kanalima, koji isto imaju neku priču za sebe sa drugu, Nestorovića, kao da je služba pokušala da uništi jedini patriotski pravi pokret itd. itd. I sad šta je zanimljivo? Već smo pisali da su ovi komunisti bili, Branko Pavlović i drugi, jel tako? Otac Miloša Kovića, Obrad Ković, je radio u listu komunist i uz politiku koja je uvek u svaku vlast, jel tako? Onda, po rečima Dragane Trifković, mi imamo to da je Miloš Ković britanski stipendista, odnosno stipendista britanskog foreign office-a. Znamo da je predavač na Belgrade Open School, dakle, koji je opet napravio Soros i onaj fond za otvoreno društvo. Ja sam to sve javno izneo. Sljedećeg dana ili dva dana nakon toga, Nestorović i ova ekipa iz Mi, pravi Mi, kako se zove, znači pravi oni, objavljuju Kovića i onda Nestorović se pojavlja na Balkan Info, kaže imamo Miloša Kovića, on je, znači, zaista piše srpsku istoriju, pravi rodoljub i tako dalje. Znači, tačno se stvari poklapaju tim redosledom, što znači da sam ubo, ajde tako da kažemo, šemu, ko šta na koji način radi. Nakon toga imamo tiransku deklaraciju, znači prošlo je sve, i tablice, i ovo, i ono, mi smo se bavili rođendanom Republike Srpske i tako nekim stvarima, Nestorović sedi pored Vulina i slično. I onda dolazi do toga
da izlazi Saša Radulović i kaže da on planira da napravi desnicu sa Dverima, sa ovima, sa onima. Dakle, to jedan dan imamo ovakav stav, jedan dan imamo onakav stav. Nema nikakve ideologije iza toga. I dolazimo do protesta. Tiranska deklaracija se dešava. Odmah kreću protesti za nju Mihaljicu. Meni je bilo čudno. Evo, ja gledam to kao zaseban, nikog ne optužujem, kao zaseban gledalac. Deca su uzeta 4 mjeseca ranije. Tek sad se aktivira ta priča u toj meri. U vreme Tiranske deklaracije. I dolaze organizatori za koje ja verujem, i tako sam ih prozvao, da su ubačeni elementi. Ajde da pogledamo ko su organizatori protesta. Imamo Nadu Gladović, koja je u Dverima, koji su lažna opozicija, to valjda znamo, deo Pampur koalicije, ali tako, pijemo vino sa Vučićem, super nam je. Dakle, podržava Boška Obradovića, koji je kušač vina, u slobodno vreme opozicionar, koji je tako naivan da svaki put s kim god uđe u koaliciju, taj sljedeći pređe kod Vučića, te ovaj, te onaj, evo sad je Milica Zavetnica, Mica Lažljivic, kako se zvali, ona je zadnja. Nada Gladović vodi lažni Nestorovićev profil na Twitteru. Dakle, ona je botovala za mi u kampanji za Nestorovića tokom izbornog procesa. Druga osoba koja je također govorila tu na skupu je Tamara Bradić, koja nije mnogo poznata javnosti, ali ja već znam neke informacije dosta o njoj, kao svima njima, mnogo više nego što iznosim. I događa se to da je i ona botovala za Nestorovića i ovu ekipu u toku kampanje. Sljedeća osoba koja se isto pojavlja na skupu je Jelena Pavlović, koja je poslanik iz MI. Oni. Opet uz Nestorovića i tu ekipu. Znači, već imamo 3 osobe takve i pre toga Ivana Kostića iz Dveri, a ja sam već rekao da su mi na izvestan način presvučene Dveri, jer imaju iste botove, isti ljudi botuju za njih. Znači, to je jedno preslačenje bilo. Nestorović je bio na listi sa Dverima, je li tako, 2022. godine. Ili treće, kada su bili oni poslednji izbori, jel tako, sa Parandilovićem, pa su oni rekli da 10 dana pred same izbore, oni nisu ni znali da li će ih Nestorović podržati, da li neće. Znači, 10 dana u stvari pred taj njihov skup. Uglavnom, oni treba bude na čelu reformističke stranke. Mi imamo zapravo ljude koji su gurali ovu ekipu, pravi oni, gde su Pavić, Nestorović i slično. Nada Gladović ima još tužu istoriju. Ona je s Ivicom Božićem, ako se sjećamo Ivice Božića, vodila proteste, one vezane za litije, pa za K19, pa proteste ispred kuće Predraga Kona. Sve je to na kraju ugušeno. Ona je vodila ljude da se šetaju, ajmo malo u šetnju, ajmo ovde, ajmo onde, ajmo da igramo kolo, ajmo par od ljubivih pesmica. I tu se priča završila. Druga stvar koja je strašna, gde se nažalost navuku mnogi ljudi koji su pravoslavne veroispovesti, i oni uđu iz srca u te stvari, vidite da gotovo svaki udbin protest počinje sa molitvom, sa Oče naš, dižu se 3 prsta, spojena, pravoslavlje, ovo ono. A to su ljudi koji zloupotrebljavaju pravoslavlje. Znači, ovo nije napad na pravoslavlje, nego na zloupotrebu isto, kao što je zloupotreba rusofilije, zloupotreba ovoga onoga. Tako je bilo i sa ovim protestom. Ja to nisam odmah primetio, onda su ljudi počeli pišu Nikola, pusti Ameriku, pusti Kinu, Ukrajinu, ove one, pomeni decu. I ja sam tek onda ušao da vidim šta se tu dešava. I prvi protest koji sam u potpunosti ispratio je bio protest u Novom Sadu ispred Centra za socijalni rad. Znači, došli su Srđan Došen, Bosika kao advokat, došla je Jelena Pavlović, došla je Nada Gladović. I možda su još neki ljudi tu bili. Imali svi smo isto ovu Terzićku, koja je bila i kod tebe na kanalu. Oni nisu dali Ani Pejić da govori. Dakle, za mikrofon nek pričala. To je bilo to, nije smjela da priča. Zašto? To oni neko objasni i kažu. Druga stvar, ja iskreno mislim da pojedini ti organizatori su zapravo iskoristili, pored kampanje za ovo pravi oni, za svoju ličnu samopromociju. No, do toga ćemo isto doći malo kasnije. Imam onda sljedeći slučaj, da Nada Gladović tu, ispred tog centra, poziva ljude na šetnju, ponovo da se udalje od centra, da je već policija, znači, čim je policija stala tu, vi ste napravili za sistem već neki, ajde kažemo, neku vrstu problema. Čim su oni morali jednu polugu, zvanu MUP, da postave na to mjesto.
Ako se udaljite od tog mesta, sasvim je logično da vi zapravo činite sistemu uslugu. Jer da mu nije to mesto bilo bitno, ne bi dovodio policiju. To je čista logika. Nada Gladović kaže, hajmo da šetamo, i onda neko iz naroda rekao, nećemo da nas šetate. Znači već su ljudi počeli da shvataju priču. Ona kaže, ne, ne, znamo šta radimo, nećemo vas šetati. Onda Bosika dolazi, a inače ona je otela Srđanu Došanu mikrofon, tako je, Nada Gladović. I onda, inače, Nada Gladović je radila pri Ministarstvu kulture. Baš čudno za naše opozicionare. Malo zagrebeš ovde, onda vidiš na kraju da su svi opozicionari radili negde uz neko ministarstvo, dobili pare od nekoga sa vlasti. Znači, govorimo o lažnoj opoziciji. Dolazi se do sledećeg etape, da Bosika uzima njoj mikrofon, kaže, ne, ne, nećemo, Nado, razmišljao sam o toj ideji, hvala ti, ali nećemo. I to je to. Znači, ja sam sada, ja to samo pratim kao svaka druga osoba. I shvatam šta se dešava. I onda sam ja napravio jedan video, zvao se Nado Bolševiku, i jednostavno rekao sve ove stvari koje sam rekao i ovde. I malo detaljnije i sa ovim i sa onim primesama, ali sve istina bila. Onda kreće sledeći protest. Ja sam kući, nisam u Beogradu. I dolazi Tamara Bradić, znači kao što je već rečeno da će biti, dolazi Nada Gladović. Sve se poklapa. I kod Srđana Žunića na Ujedinjeni narod Srbije kanalu, ja iskoristim njihovu staru taktiku. Znači, šta je taktika udbaša i udbe? Da imaju botove, ali tako? Mislim, svi koji imamo YouTube kanale smo suočeni s time i ljudi koji gledaju vide to. I ti znaš koliko puta vidiš ljude kojima je profil napravljen juče ili tog dana, koji su kod tebe ispisali 100 negativnih komentara u roku od 3 sata. Ma ja tačno znam koji ljudi gledaju moj kanal redovno i tačno znam kad su ubačeni elementi tu. Tako je. Odmah ih primetim. Tako je. I po načinu sastavljanja rečenice, formulacije, komentara, jako su providni. Tako je. I sad šta se dešava? Mi imamo troje dece od 3, 7, 11 godina koje su otete. Po priči. Znači od strane Centra za socijalni rad nema sudske presude, nema ničega, sve je protiv prava. Ljudi se lome na decu, igra se na kartu pravoslavlja, igra se na kartu isto Rusije, do neke mere, znači ova je u nekoj ruskoj ligi književnika, čega već nisam sasvim siguran, ali i svi su kao rusofili veliki, svi su protiv NATO-a, protiv ovoga, protiv onoga. Znači već imaš nekoliko stvari koje savršeno uklapaju. Nada Gladović onda kaže da će donese šator, ako treba i da spavaju tu, a Bosika kaže rešit ćemo odmah ta pitanja. Znači, jedni kažu rešit ćemo odmah, jedni kažu donećemo šator. I vi imate onda situaciju, šator je reč koja anestezira ljude. To znači, neće se ništa rešiti sutra, jer da se reši ne treba na šator. Rešavamo taj dan i kraj. Znači, mi to će da se odugovlači, to će da... Vi imate slučaj isti kao s Ribnikarom. Neko je iskoristio tu decu, levi, prozapadna opozicija, za svoju promociju, ali tako, vodili su ljude, dosta ljudi ih je pratilo u tim protestima. Sada ovi to rade za pravi mi. Sada desnica to radi, takozvana desnica. Ovde je sve takozvano, lažna levica, lažna desnica, niti znaju šta znači ti pojmovi. U svakom slučaju, dolazimo do sledeće etape. Oni dolaze, vode govore, mi smo ovde u bici za tri marala, arhanđela, mi smo za ovo, mi smo za ono. Imate njihove ljude, imate ljude koji poveruju tim njihovim botovima, koji onda pišu, Simićevića ne zanimaju deca, on ovo vodi na svodi na lični sukob. Tako je bilo i za, ne znam, Dragana Petrovića, Stanovića, ovo, pa evo, njih ni toliko i ne pominjem više. Pominjem neke druge ljude, oni uvek to ubace, a to je lični sukob. Nije, to je znači borba protiv udbaške agende, a to glavno na fenomenološke načine, ne na ličnom nivou. Što se tiče ličnog nivoa, oni moraju da, ti koji rade to, a nek se pronađu da odgovaraju pred nekim drugim za svoje postupke, ne predavno. Ali, s druge strane, moje je negde da ih pokažem, prokažem i prikažem narodu u onom svetlu za koje ja smatram da je ispravnije i za koje, evo, dajem argumente, dajem dokaze. Zato što jedan čovjek je rekao, kazniti tlačitelja čovečanstva je milost. Oprostiti im je surovost. Dakle, surovo je oprostiti onom koje tlačio ljude. Tako da, treba objasniti ko je ko i ko je u kojoj priči. Imamo dalju situaciju. Tamara Bradić je bila sa Jovanom Stojković u pokretu Živim za Srbiju.
a sada Jovana Stojković, Dejanom Petrom Zlatanovićem i Damjanom Kneževićem organizuju proteste 24. ne znam, marta, Damjan će ići tamo, pa su na prethodnim protestima bili zajedno, a sa njima organizuju i Bunt, ona stranica. A stranica Bunt, njen administrator, jedan od, je u patrolama narodnim od Damjana Kneževića. A Damjanu Kneževiću je majka član SPS-a i funkcioner u opštini Čukarica. A on vodi proteste protiv vlasti. A videli smo već kako je to prolazilo razgovori s inspektorima, znači postoje videi toga. Ković isto gušio proteste, Nada Gladović isto gušila proteste. Znači imate tačnu ekipu odvojenu za ovo, oni su zamena sledeća i tako dalje. I do čega dolazi? Neki od tih ljudi nisu bili dovoljno eksponirani, kao recimo Tamara Bradić. I bila je potrebna ova afera da ti ljudi dođu do izražaja. Pa je onda ona objavljivala neke slike sa Anom Mihaljicom iz Barajeva, odavde, odande. Ja sve te slike imam, pa ih je povukla nakon toga. Nju su kritikovali što sebe ističe u prvi plan, a ne majku, što ovo što, znači samo promocija u pitanju. Ali ja držim i dalje te slike kod sebe i još neke slike to polako. Sa tim vidjet će verovatno ljudi kasnije, dok prođe još par nedelja ili dana. I u svakom slučaju šta se dešava? Tu se upliče Saša Borević, koji tvrdi da može da vrati decu pre Bosike, pre svih, da će sve biti rešeno. Bosika proziva Borevića i Bosika tu negde ne kaže javno ko su Nada, Tamara, ovaj, onaj, nego sve vreme igra neku igru, polu igru, da li igra igru, da li ne igra igru, da li iskreno tome. Neki kažu, jeste Nada, Bosika nije deo te priče. Da li Bosika igra igru da bude pošten posle svega tog, pa eto on jedini pošten izašao, pokušao? Ne znam, a možda zaista se bori protiv njih, možda je on pod nekom vrstom pritiska, možda je majka pod nekom vrstom pritiska, a Bosika mora zbog majke onda da ćuti, pa zbog njega ćuti neki drugi i tako dalje. Ja to ne mogu da znam, možda je sve udbaška podmetačina. Ali, dolazimo do toga da ja ulazim u chat i krećem njihovu taktiku. Spamujem. Nada Udba, Nada Gladović Udba, Nada Gladović Tamara Bradić ubačeni elementi. Pišem, kucam, 300 poruka sam iskucao. I sad kako se vidi kadar tu, vidi se kada da oni snimaju i vidi se chat pored. Znači vidi se ćaskanje. I kogod gleda, pogledalo je 70 nešto hiljada ljudi, svi su videli to šta pišem. I to je služilo sa nekoliko svrha. Jedna svrha je da prvo ti ljudi koji gledaju to se zapitaju zašto ja to pišem, da li je to slučajno, da provere malo ko je i šta je. A drugo je da izazove psihološki efekt u takvim ličnostima. I izazvao sam ga. Šta se dešava dalje? Zbog svega toga, Nada Gladović dolazi i uzima mikrofon ponovo i kaže... Ova i ovi što pišu kao Nada Udba, Tamara Udba, pa dođite vi, podržite protest, gde ste vi za ovu decu, gde ste, znači opet gde ste za decu, kao da nas deca ne zanimaju. Znači, moj jedini razlog... Mogu sam primetiti analogiju između te mantre o kojoj sada govorite i one koja je bila sa Mi glas iz naroda. Pa zašto kritikujete Nestorović, ajde vi napravite neki pokret, pa se vi, uvijek ista. Šabloni, da, šabloni, sve su to iste, ajde, šeme, iste šabloni. Ili što vi kritikujete predsjednik, ajde vi se angažujete politički, pa budete bolji predsjednik. I uvijek isti šablon. Sve isto, sve isto. Samo da ljudi trebaju ukačiti da šablon, ove liče su nebitne, Nada, Tamara, on. Njih će na kraju neko provaliti, proći će vreme, opet će otinje spavanje, ponjevo će ih aktivirati. Pa to je sve po meni potrošna roba. Tako je, tako je. E sada. Stvar je u tome što ona izlazi i to sve kaže i ja u tom momentu napišem zapravo čemu služi protest. I onda to spamujem. Ceo protest služi kao kampanja za ekipu Pravi mi, evo došla je njihov poslanik, došle su ove dve koji su promovisale, pa, da bi ona izašla onda i rekla, ja pozivam, ja nisam deo ni jedne političke stranke, nisam došla ovdje da zastupam zapravo bilo koju političku stranku, ja zovem bilo koja politička stranka, bilo ko hoće, nije bitno koje su orientacije, dođite, podržite protest, onda Bosika, ali to je sve zahvaljujući tim porukama koje sam pisao, Bosika dolazi i kaže, ja prekidam s ovim, neću da budem ovdje na sred protesta, neću da budem deo te priče, neću da budem to. Ja sam onda tu već prokazao ko je gde ko, da ljudi žele da ispolitizuju taj protest. Upravo ti organizatori koje sam pomenuo. Nakon toga je zakazan sledeći protest ispred predsjedništva. Ja nisam trebao da se najavljam bilo kome. Ja sam otišao na taj protest. Na tom protestu ispred predsjedništva nema ni Tamare Bradić, ni Nade Gladović,
nikoga od tih ljudi. Znači, nisu dobili direktivu od službe da kažu, e, možete se pojaviti pred predsjedništvo. Tu je malo problem, jer Vučić je bio tu. Na dan kad mu dolazi ruski ambasador, znači diplomatska poseta, mi smo uzeli vuvuzele, uzeli smo, ali to je legalno prijavljen protest, znači mi ništa ne radimo protiv zakonito. Imamo pravo na sve to, ništa nismo prekršili, dok je istovremeno protest traje u Novom Sadu. Nekoliko dana Tamara Bradić i Nada Gladović vode majku po manastiru, ovom po manastiru, onom, znači udaljavaju je od svega toga, i priča izlazi u Kurir, izlazi u novine. I to kad je izašlo, ja sam snimio jedan video gdje samo ćuti u video. Ništa, evo, jedan tip ovako sam gledao i smeškao se, samo gledam šta se dešava. Snimio sam to i nakon toga sam otišao u Beograd. Ali sam pustio da se taj video objavi tek nakon protesta i skupa. Jer sam već predosjećao šta će biti, šta će se desiti. A mnoge stvari koje i ne govorim i sumnjam da su još dublje od ovoga i da ima još više učesnika, da ne kažem skoro svi ili tako nešto, to ću zadržati za sebe, a imam i prepiske sa nekim ljudima i s tačnim datumima, kad sam rekao na koga sumnjam, kako šta, tako da mogu i to dobijem ako se to dokaže. U svakom slučaju, ono što je bitno, imamo sljedeći potez njihov, da se opet oglašava Saša Borević, da može da spasi djecu i slično, i Nada Gladović i Tamara Bradić, koliko sam shvatio, su već pokušavali da majku nateraju ili da je uvere da treba da potpiše sporazum sa Centrom za socijalni rad. Znači, ti potpisuje, ulaziš u dijalog sa svojim, sa otmičarima tvoje dece. Na taj način ti ih aboliraš, da niko ne snosi odgovornost. Mi smo na protestu, dolazimo, snimao je Peri Pateti kanal, snimao je više nas, ali ajde da kažemo, Žunić je tu bio glavni kao najgledaniji od tih kanala. I bio je Monah Antonije tu, bilo je još par ljudi, ali krajnje očajna situacija. Nije nas bilo 30 na protestu, tako nek, 30-35 možda najviše, ispred predsjedništva. Znači, ispred predsjedništva ne sme da se ide, a kad su veći protesti bilo gdje možemo. Pa onda, to možete vidjeti po ovoj opoziciji, kaže, zakazujemo ne znam gdje, kod cara Nikolaja. Pa čekaj, reci ispred predsjedništva, to je preko puta, jedna ulica, nije ti problem par koraka. Ali kad kažemo kod cara Nikolaja, rusofilija, idemo ovo ono, a nećemo kod predsjednika. Ja sam išao, baš tada kad je Harčenko nama, dragi, jel tako, dolazio. I dogovorili smo sa Žunićem, kada on dolazi i kada ulazi u zgradu, nećemo trubeti. Da ne bude posle, evo, ovi, pa ruski narod mrze, i kad izlazi iz zgrade. Međutim, dok je u zgradu, dok priča s njim, raspali. I tako smo i uradili. Okolo su bili neki udbaši u civilu, koji su nas snimali, slikali neprekidno. I bio je neko u kolima sa stranim tablicama, znači nisu srpske tablice, koji nas je sve vrijeme snimao. I onda je Žunić, pošto je uživo snimao, otišao do inspektora tih koji su bili tu i rekao im, vaša dužnost je, pošto ih zna sve iz civila, ono, sa svih protesta, da odete, vidite koja je ta osoba, zašto nas snima, šta se dešava. Znači, to je još zagonetka koja je i šta je bio. Otišli su do njega, da li su mu uzeli telefon, da li nisu, ne znamo šta je bilo. Nakon toga, to se vidi uživo snimku, oni šalju agenta provokatora, a to je narodno predstavljeno kao neki ostrašćeni Vučićev penzioner, šta ne, ne. Taj lik je agent provokator koji je poslat da pocepa papire koji su bili zalepljeni trakom, koji su se, na kojima je pisalo vratite otetu decu. On je to zgužvao i bacali su to u kantu. Znači, govorimo o deci i vi to uzmete, zgužite, bacate u kante. Dva puta su bili provokatori. Kad je bio taj prvi, Žunić je to video. I on je bio iznad mene, ali ja sam bio okrenut drugačiji i nisam video to. I on se zaleteo ka njima, ja sam, kad sam vidio šta se dešava, kad je on počeo da viče nemoj da cepaš bre to, ja sam se onda isto zaleteo ka tom tipu, kao i on. Mi smo tu, ono, zaleteli se na njega, prišli mu, sve se snimalo, vidi se to sve. Odmah dotrčavaju, u tom momentu kako je on, ovi su već bili spremni da dotrče dole ti likovi koji su nas snimali. Znači, to je tačno bio provokator. I trebalo je neko da dođe tu da ga udari, da ga obori, da ovo, da ono, ispiše se par krivičnih prijava i nikad se više niko ne pojavi na protestu. To je bila ideja. Što znači da je njih zapravo boleo protest kod predsjedništva, a ne onaj koji vode ovi lažnjaci, koji se nisu pojavili taj dan ispred predsjedništva, tako, jer nisu dobili od službe direktivu. I do čega onda dolazi? Dolazi do toga da se ta situacija kao smiruje, njega oni odvode, i slično, mi smo mu rekli, kako to nije sramota,
radi se o deci, šta je da su tvoja deca u pitanju i tako dalje. Nakon toga šalju sljedećeg provokatora, Đurovića nekog, iz komunalne šta već, i oni dolaze i cepaju to ponovo. Ja sam malo pre prošao tuda. I dalje stoje ti papiri. Što znači? To prošlo je dva dana od tada, dva, tri dana. Da papiri njima nisu ni smetali, nego je samo je bila stvar sa protestom i da oni isprovociraju to, da ne se neko primi na to i da popije tužbu. Dolazi Harčenko u Mercedesu, nemačkim kolima, ruski ambasador. Znači, eto, kao svi ovi naši rusofili, živim u Londonu, školovan sam na Berkeleyu ovdje, onda ja veliki sam rusofili, tako ili podržavam NATO pakta rusofilca. I vežba s njima. To je to. I dolazimo do onda toga da ovaj slučaj izlazi dalje u javnost i odjednom protest se tu kao završava, javljaju da je sve dobro, sutra će vidjeti decu, ono, Saša Borević se oglašava i kaže, ja i moj tim advokata iz Srbije i Rusije, ponovo rusofilija, smo završili sve, majka je jutros prihvatila taj prvi deo korektivnog sporazuma sa Centrom za socijalni rad, dolazi Tamara Bradić, kaže, ja pošto sam išao na par kanala gdje sam govorio o tim stvarima, kaže, gdje su sad ove YouTube sveznalice, šta će sad reći? Znači, na kraju, šta je narodu predstavljeno? Da su oni spasili decu, deca su došla majci, sve je super, sve je divno, sve je bajno, a zapravo, ovo je samo jedan slučaj, i ko je danas na dobitku ovdje? Na dobitku je Nada Gladović, koja je ispromovisala sebe, Tamara Bradić, ista priča, Jelena Pavlović, znači svi ovi koji botuju za mi. S druge strane, koje na, da, koje još na dobitku. Ajmo realni da budemo. Da li je bio deo te priče, da li nije, ja neću grešiti dušu, ja to ne znam. Ali recimo i da nije, da jeste, u svakom slučaju to je rezultat. Bosika će dobiti sigurno više klijenata, aktivirao se putem ove priče, znači kao advokat. Da kažemo da će imati neku vrstu benefita od svega toga. Ko još može da bude na dobitku? I sad, zbog ovoga će da me spale na lomači, ali kažem, i da jeste deo toga i da nije deo toga. Ana Mihaljica, majka, postala popularna sad zahvaljujući ovome. Deca su joj vraćena. Drugo, mnogo tu ima sumnjivih stvari. Napravila prvo dete, pa se razvela od tog tipa, a posle prošla ne znam koliko godina, pa opet napravila decu s njim. Vrlo čudno. Uglavnom. I najmonstruozniji scenario, koga se ja zapravo plašim, je da Ana Mihaljica ne bude novi Igor Jurić. I znamo kako je ta priča prošla, s kim je on ušao u vezu, čija je to bila žena, ko je koga namještao za neke stvari i šta sad priča. I sad imamo ovu situaciju ovdje, koja je tako ispala kako je ispala. Ali ko nije na dobitku, sigurno? Na dobitku sigurno nisu hiljade drugih koji imaju istu sudbinu, samohrane majke, samohrani očevi, kojima su isto oduzeta deca, s čijom se decom trguje. Znači, zašto Ani Pejić nije dozvoljeno da kaže šta je ona imala, što se otete tih beba tiče, što se otete dece tiče? Znači, tačno se vidjelo da je protest potpuno iskontrolisan. I ja sam to pokušao da izrazbijam na razne načine, da odem, ne protest kao protest, nego te organizatore, da razotkrijemo. I oni ljudi koji su došli ispred predsjedništva, dobar deo njih zna sve to i podržalo me tamo. Rekli su da znaju ko je Nada, da znaju sve to. Ali niko nije to rekao javno. Znači, svi su čutali, znamo, ali eto, kao 30 ljudi od nas toliko miliona u Srbiji. Znači, to pokazuje jedno stanje naroda i pokazuje da mi nije da ne želimo oslobođenje. Želimo oslobođenje, ali nećemo da maknemo našu zadnicu. I to je to. I opet imamo lažne heroje, ljude koji će se lažno predstavljati da su spasili neke stvari. I ako zapravo ovdje smo Žunić, ja i ti svi ljudi, znači ja ne smatram sebe, nisam došao tu zbog samopromocije, nisam najavio da ću doći tu, nisam želeo da pravim famu, dramu od bilo čega oko toga. Znači došao sam kao i svaki drugi građanin. Drugi su me pitali da li želite intervju, a nisam rekao, evo će sa mnom intervju da uradiš dok traje protest, to ne. Pištao, zviždao, ista kao i oni svi i to je to. Jesu uradili peripatetik i slično ta neka pitanja, ali na njihovu inicijativu. Tako da, sada će se gurati ta priča. Dragan Petrović, Miloš Ković, kažem, na izvestan način Stojković, dobro, Zlatanović mora da balansira, da
od svakoga dobije pare, ali Damjanović, znači s narodnim patrolama, Damjan, pardon, i tako dalje. I to je cela ova Nestorovićeva priča. E sad, šta će biti sa ovom drugom? Bili su izbori, pobedio je Putin pored sve lažne opozicije koje isto on, i u svakom slučaju sa nekim abnormalnim rezultatom, jasno se vidi da su pokradeni izbori, i vidi se to da je Jovan Janjić išao tamo, i oni su bili kao posmatrači ti neki na izborima i to. Či to neke struje, da ko sad drži tu drugu struju, da li su i stranci delom umešani, da li nisu, u svakom slučaju Vučiću je značilo da rascepa desnicu, i to je bio njegov cilj od početka. Da stvori lažnu desnicu, jednu, jedinu, već su oni ostali bili izlizani, Miloš Jovanović to ode u levo, i onda ostaje samo Nestorović koji onda puca. Vi nemate desnicu i onda mogu da prolaze sve ove ideje. Zato što danas je desnica saživela sa onim što je navodno patriotski, rodoljubivo i tako dalje, a levica je sve ovo što je NVO Sore, što nema zdrave levice, nema zdrave desnice. Znači, treba postoji jedno i drugo, da je neka normalna situacija, levica bi trebala da govori o, kao nekada što je govorila, o broju radnih sati i o nekim socijalnim pitanjima, pa da pomogne ljudima, pa da govori o korupciji, da govori o tim stvarima. Oni, šta rade? Snimak Đorđa Miketića sa prostitutkom kako šmrčak. Imaju Đilasa koji nije mnogo reprezentativna ličnost u pogledu toga koliko se nakrao. Imaju neke ljude koji nisu baš za primer. A s druge strane imate desnicu koja se bavi pitanjima Kosova i Metohije i sličnim na taj način kao što ima taj Kovićev pokret za, kako je to nazvano, za odbranu Kosova i Metohije. Šta je taj pokret uradio? Je li jedan pokret i jedna ta stranka su sprečili nešto oko Kosova i Metohije? Jednu stvar. Od 2012. do sada nisu. Vučić je potpisao sve, je li tako? I briselski sporazum, i vašingtonski sporazum, i francusko-nemački, i sve. Tako da mi na sceni niti imamo pravu vlast, niti imamo pravu opoziciju, svi su nečije marionete, opozicija marioneta pozicije, pozicija marioneta stranaca, neko drugi diktira državom, narod veruje ovome, veruje onome, sve ovo što ja sad govorim. I za Gladović koji je ovo i ono, sve će to zaboraviti ponovo. Oni će malo da odu u hibernaciju, da odspavaju, kao što će i Boško. Posle će da ih aktiviraju i ništa. Znaš, ti očekuješ recimo sad da na tvoj kanal ili na moj kanal neko kaže, je, pazi, ovi momci su od početka govorili za Nestorovića, da je to prevara za celu tu ekipu. I umjesto da ti ljudi dobiju kredibilitet, koji su govorili istinu, i dalje kredibilitet imaju oni koji su sve te lažne opozicionare promovisali i govorili da je to, evo, doveo sam vam čoveka koji će da promeni Srbiju, doveo sam vam ženu koja će da promeni Srbiju, ovo je pokret, Srpski komitet 300 i tako dalje. Je li tako? Nema ko da čuje. Ima šta da se kaže, nema ko da čuje. I na kraju sve se svodi na, u srpskoj političkoj sceni i analitici, na čekanje Rusa na Dunavu ili tračarenje. Ovaj bio u ovoj stranici, s ovim one su oni. Nema niko da obuhvati sve i da gleda to na pametniji način, da ne gleda na površan način, da da neke ideje. E onda meni kažu, ja kažem, nemojte se udaljavati. Nada Gladović pokušava da se udalji u Centar za socijalni rad, to sam ukucao. I oni umjesto da logično kažu, ok, samim tim mi treba da ostanemo kod centra, oni kažu, a šta ti predlažeš? Znači oni nemaju toliki logički... tu logiku da kažu, ok, ako nas neko udaljava od nekle, mi smo pretnja za sistem. U nekoj maloj meri, nema veze, ali smo pretnja. Treba da ostanemo tu. Nego oni traže da im crtaš, traže rešenja koje nikad neće ispuniti. Nikad neće povući prvi korak za takve stvari. I to je problem. I onda većina ljudi, evo ja sam se tom temom bavio, pa sam pratio te proteste, pa sam učestvovao, pa sam komentarisao, pa smo bili tu. Većina ljudi dođe umorna s posla, ima sat vremena pogleda nešto, ja vidim neka otete deca, ko je ovo, evo, uspeli su ovi ljudi da se izbore za njih, Tamara, Nada, Saša, tako će se percipirati to. To je jedan slučaj. Šta je sa ostalim? Šta je sa svom ostalom decom? Ko je snosio odgovornost? Šta se dešava? Tako i da to ću kažem, nažalost, baš sam to intervju sa Snežom Tezić i apostrofirao celu tu priču, da mi to sumnjivo, da odjednom sad... Kao da je služba dala zeleno svetlo da se jedan slučaj reši, da se da zrno pravde narodu, da se sakriju neke veće malverzacije i izdaju u ovoj zemlji. Da je meni to odmah tako delo. I vidim ljude koji su se angažovali kanale, tu koji je to bio Glas javnosti, Srbin Info, koji su dali... Kurir. Da, koji su dali podršku
meni to odmah bilo sumnjivo, jer mi je bilo jasno zapravo ko stoji za svega toga, ali ajde da ne budem ja taj koji nešto remeti, samo sam izrazio sumnju i izgleda... Bio sam ja. Da, izgleda da ćemo opet biti možda u pravu. Pa sve navodi ka tome. Postoji tu... Tako se Sneža složila u jednom trenutku da i njoj deluje da je služba dala zeleno svetlo. Kako ja znam, ona nije dala Ani Pejić da govori. E tu, šta se tu izdešavalo? Ja nisam pričao ni od jedne ni od druge, ali najviše bi volio da čujem jednu pa i drugu stranu. Pa bilo bi dobro javno da zoveš, pa da i ona priča. Ja opet kažem, odmah da kažem, ja Anu Pejić ne poznajem lično. Znači, nemam nikakav interes da je promovišem ili bilo šta. Samo gledam šta je žena uradila i šta joj nije dozvoljeno. Zato kažem, očigledno imala nešto da kaže i mislim da bi trebala da pozoveš iz tog razloga. Rekla je neke stvari za Nestorovića, koje opet ne mogu ja da potvrdim, nisam bio tu prisutan, ali kad sam pogledao šta se sve izdešavalo, pa imam više razloga da verujem u to nego da ne verujem, ali tako? Tako da, postoji sad tu još nekih stvari, nevezanih toliko za ovaj protest, ali vezanih za političku scenu. Prema nekim mojim informacijama, novi DSS ima podršku stranaca, znači Miloš Jovanović ta priča, a postoji opcija koju će Vučić videti da li će iskalkulisat će on izvagaće, da ga pocepa. Da ga podeli preko nekoga unutra, iz pokreta, ali vidjet ćemo da li će to uraditi. I onda će se stvari opet, kažu neki novi pokreti, neki tako ljudi će da idu na jedan protest, na drugi protest, da brane ovoga, da brane onoga. Zato kažem, nemojte nikom verovati, uključujući i mene. To uvek kažem. Jer vi ne možete da znate, možda je mene služba instruirala da ja vodim ispravnu priču. 3, 4, 5 protesta, lažnih stranki, razotkrijem sve, dobijem poverenje građana i onda, kada dođe moment, uradim to. Tako da nemojte verovati ni meni, uvek proveravajte, uvek vidite sve. Ono što mogu da kažem, nisam nikad bio deo ni jedne stranke, nisam bio deo ni jednog pokreta, bilo čega tog tipa. Nigde, nikakav politički angažman nije postojao van YouTube kanala, mojih objava i sličnih stvari. Ono što svako možda proveri i zna. Otac, majka, deda, baba, nikome nije bio visok član bilo koje stranke, funkcioner, ništa nije dobio od komunizma i tako dalje. Tako da nisam na televizijama, nešto me ne miriše većina YouTube kanala, govorim neke stvari koje se ne govore previše, izbrisan mi je jedan kanal, druga dva su mi isto pod raznim restrikcijama, tako da mislim da ti dokazi ipak govore u korist nekih drugih stvari, a ne to da sam instruiran, ali opet, uprkos tome, nemojte verovati, nego proverite sve ovo što sam rekao. I to je najpoštenije po meni. I treba se zapitati zašto neki drugi ne kažu to isto. Nego, Pavić je rekao, ja sećam se, na Balkan Info, to je posljednji short, davno je objavljen pre izbora, kaže, ako neko, i to je onako kroz smeh, kaže, ako neko stvarno misli da ćemo mi posle svih ovih godina da izdamo nekoga taj, kao taj se grdno vara, šta je bilo nakon toga, nisu teli dobar je vlast u Beogradu, nakon toga su ćutali oko tablica, oko dževelina, oko oružja drugog koje je stiglo na Kosovo, je li tako? I onda su se podelili. I onda su izdali. Prvo Jerković, ne zaboravimo Jerkovića. Prvo s Jerkovićem, pa sa onom ženom. Ništa, to je afera koja se zaboravila. Jedino znaš da se pominje još. Dragan Stanojević sada zove Pavić i Nestorović i ostale Jerkovići. Jerković. A ovi, Jerkovići. Kao, ovi svi su ostali Jerkovići. To je sad sinonim za izdajnika. Do juče je bio s njima na listi, sad je izdajnik. Pa Pavić kaže, mi smo saznali da je Branko Pavlović bio komunista. A kao, niste mogli da saznate iz svih ovih... Pavić. Oni Branko Pavlović su kućni prijatelji već 100 godina. Tako je. Ja znam to iz... Tako je, ja znam, pa mene sa Branko Pavlovićem spojio direktno Pavić. Pa, a Lučić me spojio s Pavićem. Tako da znam ko je dobro, to... Dobro, on je koordinator. Da, on je klasičan koordinator cijele ove priče za alternativne medije. Tako je. Izvinite što vas prekidam, gospodine Simićeviću. Jeste završili ili mogu da vas... Samo nemoj, gospodine Simićeviću, to smo već rekli, ali hvala puno. Za Pavića, kad ste ga već pomenuli, zapravo, kako komentarišete njegov nastup? Poslednji na Slavije Info kod mog kolege Ljube Stefanovića i zapravo, da li on to neke stvari onako poprilično otkrio? Mislim, ko meni neće da dođe, to jest ne sme da dođe da ga pitam te iste stvari, ja bih ga pitao još malo neke druge stvari, ali me izbegava, pa da se uvatimo za ovaj intervju gde je već bio. Evo, pa pošto meni si već rekao da Pavić neće da dođe kod tebe, ja sam to jednom pomenuo na mom kanalu, rekao sam ima jedan voditelj, pošto ne volim da otkrivam tako identitete, ali evo, to je bio ovaj voditelj, sad ste čuli.
gde nisu želeli da dođu, zašto ne žele, to oni treba da odgovore. Na Jugoslavija, na Slavija Info, da, gledao sam, pa Pavić je tu na izvestan način pričao tako da je branio Vučića i branio je Dodika. I onda ga je Ljuba, na stranu njegovu sklonost prema boljševicima, Bugarima i slično, Ljuba je ipak tu odigrao dobru ulogu, rekao je otprilike pa ono, Vučić je doveo zapad, on sve ustupke izvršava zapad. Kao, ne, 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 kao, on će da doživi kao preorijentaciju, on doživljava to, kao, jel vi znate da je Dodika su doveli Amerikanci, ja to znam, a pošto je bio savjetnik Biljane Plavšić, naravno da zna, i kaže, i Orbana je doveo Soroš, ali znaš, oni su se promenili, to nije sve tako, i kao, Vučić se menja. A jel mi vidimo da se Vučić menja? Ne. Jel vidimo da Kosovo odlazi? Vidimo. Jel vidimo da se nastavlja sve ono zašto je dovedeno od početka? Vidimo. A Pavić eto to ne vidi. Znači, ajde da kažemo da je on naivan, da ne zna to. Ako ne vidiš to, druže, ne treba budeš u politici. Kao opozicija. A ako vidiš to i podržavaš tako perfilno, što je ono što ja mislim, šta reći, mislim, pogledajte njegove ekspresije, to je od 40. do 70. minuta na licu. Snebiva se u jednom momentu je rekao Ljubomiru, kaže, pa čija je ova emisija? Jer, da, da, nisu mu se svidjela pitanja. Rekao je to? Tako je. I baš iznerviran bio. Tako da, mislim, vidi se tu, ovaj ga pita za Vučića, on kaže, ja kad vidim Anu Brnabić, meni ne bude dobro i to. A kaže, ba, za Vučića pita. Sa time čija ova emisija? Da ga Ljuba provocira, to je mislio? Pa, na izvestan način Ljubav ga je navlačio da mu ovaj otvoreno kaže Vučić je izdajanik, radi. Da, što onda misli, čije to misli, što treba da bude Vučićeva da bi on bio srećan, mislim, ne razumijem. Mislim da bi tad bio najsrećniji, on je navikao na Informer na sličnim emisijama. Na taj format, na taj format. Na taj format je navikao, tako je. On je samo govorio, ja verujem Rusima, ja slušam ruske službe, meni su, i to je opet ta rusofilija, igra se opet na tu priču. To je ruska služba, major Fiće, Dragan Filipović iz Kine, je li to ta ruska služba? A, tako mi deluje. Ona Shaolin priča koja je povezana s Putilovsko-svemirskom stanicom. Sve mi je jasno, da. Da, pa izgleda je ta priča. To je to. I to ime jako malo ljudi sme da pomeni, to ime Dragan Filipović. Ali eto, ja smem. Nisam znao ni da znaš, eto. Drago mi je da znaš. Znam, znam. Da, i njegov sin i tako dalje, i Kina, i Šangaj, aha, i sve to. Mislim, ja sam tu priču znao prije što je pokret napravljen. Ko stoji, kako stoji i tako dalje. Mi. Aha. Tako da, jednostavno, zato sam i govorio da su od početka UDBA, ali bolje nek Pavić i ostali objasni na tome. Mislim da oni poprilično dobro znaju, pogotovo Pavić, koliko ja znam, on je tu Fićin vojnik. Aha. Jasno. Zato kada si me pitao Parenzanoviću prošli put, ja sam samo prećutao to jer sam znao to ime ovdje. Ovo je prvi put da se sada pominje u nekom videu sa mnom, ali to je to, da. Napisao sam ja par puta takve komentare. Ja sam ga pominjao sa Veljom Abramovićem par puta, ali nemaju ljudi neku reakciju na to ime, ali još je nepoznato. Ne znaju. Aha. Ne znaju. Mm-hmm. A čuće? Da, polako. Polako. Samo polako. Može sljedeće pitanje? Može sve. Vezano za pokret MOBA, kako bi tražite celu tu priču i da li to može biti svetlo na kraju tunela? Ne znam više ja kako da se postavim prema svakoj novoj opciji koja se, to kažem, pojavi na ovoj alternativnoj sceni, pa me zanima ovako vaše mišljenje. Zanimljivo mi je, ovo što si pomenuo, da. A, ima tu još stvari koje se ne pominju, ali to ćemo sačekamo kad krene kontraudar njihov, pa ono, može doživjeti raspad potpuni. Kad izađu neki četovi, neke slike, nešto ovo, nešto, a polako. Ne njihov pojedinač o Pavićevi to, nego svih njih. Jer kad krene da se rešeta, uglavnom što se tiče pokreta MOBA, mnogi su me pitali za mišljenje, da li je to zamena za mi, da li je to nova priča. Neki ljudi iz tog pokreta imaju putera na glavi već od nekih prethodnih afera. Iskren da budem, većina tih afera su stvarno davno bile. Da li su se oni preumili, osvetlili, prosvetlili, doživjeli apoteozu, ja ne znam. Ne mogu to da kažem. Ne želim da grešim dušu prema nekim ljudima, ne mogu da znam. Prema onome što ja čujem, pošto znam neke od ljudi koji su u pokretu, nekoliko njih, oni svi govore da i ti ostali koji su meni sumnjivi, da pred njima isto su u normalnim razgovorima patriotski nastrojeni, ovako, onako.
Mislim da će to vreme pokazati. Problem je što sam ja i za prethodni pokret govorio, vreme će pokazati, da ne govorimo to jer vreme ističe. Ja ne mogu da znam, ono što mogu da vidim i da znam, oni su izložili svoje planove, svoje programe, oni postoje već neko vreme. Prilično su neaktivni po pitanju bilo čega. Nije ih bilo na nekim protestima, zašto nisu preuzeli proteste, recimo kad je bilo za ribnikar, zašto tad nisu izašli, kad je postojala kritična masa, sve to što oni pominju. Znaš, ne vidim neku aktivnost. Možda postoji dobra namera, ja ne mogu da sad kažem da to nije tako. Možda postoje pojedinci u pokretu koji su ubačeni, pa koji će u nekom momentu da diskredituju pokret svojim izlaskom, pa će onda kažu, ma svi ste vi isti, to ne mogu da znam. Ali moraju veću aktivnost da imaju. Druga stvar, vidim da članovi koji su u samom pokretu ne promovišu pokret na način na koji su, recimo, promovisali Pavlović, Janjić, Pavić. Znači, oni svi dolaze i gostuju individualno. Ja sam, ne znam, Komazec, ja sam Pajović, ja sam ovaj onaj. Nisu koherentni u tome tako da kažu, ali sam član tog i tog pokreta, treba da, evo, to je nova nada, to je ovo. Ne govore. Da li neki ljudi imaju u tom pokretu rezerve? Ne znam, Goran Marijanović, nije bitno, ja sam sad naveo ove ljude, ne znam ni sve ko je tu, da li je Kalajžić, Kuzović i tako dalje. Ne želim da se ogrešim da kažem da su oni projekat, a s druge strane ne mogu da kažem, ono, podržavam ih i ja ću da ih promovišem i tako dalje. Znači, mogu da kažem da su im ideje, neke ideje dobre, da ima ljudi koji su stručni, sigurno su stručni od Jovana Janjića, ovaj, Dragana Stanojevića, ne znam zašto je on stručan, ali u svakom slučaju vreme je da to pokažu na delu, ne pojedinačno, možda da neko ne shvati pogrešno, pojedinci su se pokazali, pojedinci su realno govorili o nekim stvarima, ali kao pokret, zajednički moraju da nastupe i da urade nešto konkretno, da bi dobili poverenje građana. Druga stvar, mnogo je mali pokret. Mnogo malo je pregleda, oni su već imali problema sa kanalom. Malo ljudi zna, malo ljudi gleda, znaju neke na YouTube sceni, ali znači, ne gostuju na Informeru, ne gostuju na Pinku kao što su ovi gostovali na Happy-u. I onda nemaju toliku, ajde kažemo, toliku gledanost. Nisu čitali knjigu Anatomija globalističkog Dragana Filipovića. Majora Fića. Majora Fića, da. Da, htio da vas pitam vezano za neke nove pokrete i to pričali smo, sledeći put da se uvijek pravi nekoliko garnitura rezervnih i da jednostavno više narod, ne znam više ni kome da se veruje, ni kome da se okrene. Koji je vaš savjet kako mi da sad da te prepreke premostimo, da se nekako to poverenje između nas koje je već potpuno ruinirano, da, poljuljano, urušeno, da se nekako izgradi, kako da nađemo taj put zapravo da možemo stanemo jedni iz druge, da se ujedinimo kao narod, pre svega. Ajmo ovako. Došli smo u situaciju, ja sam hteo u prethodnom videu da dam neke predloge, međutim, rekao sam da su Nestorović ovi previše jaki, ljudi mi dalje veruju, i onda se desilo nakon toga pucanje. Tako da ja mislim da je ovo savršen moment, ovaj sada. I evo, ja pozivam i te iz mobe, bilo koga, ako su iskreni u tome, da pristanu na takvo nešto. Znači, mi koji nismo okaljani ili oni koji su možda nekad nešto davno uradili, podržali, možda su bili naivni, možda opet 30 godina, 20 godina, šta već. Ok, ajde kažemo da ste prosvetili. Verujemo u ljudsko pokajanje, verujemo u Boga, sve ok. Teško mi da poverim da su neki prosvetili od prekjuče šta su radili, to mi malo teže da poverujem, ali ajde, ovo da kažemo. Nek dokažu sebe sad. Trebalo bi da se naprave online konferencije. Zašto? Znači, na online konferencijama treba da postoje nezavisni ljudi, znači ja nisam član ni jednog pokreta za sada, ni jedne stranke, bilo čega, niti sam bio, da se razumemo odmah, nek dođu predstavnici nekih pokreta, nek dođu članovi, nek dođu svi, na online konferenciju uživo, koju svi mogu da gledaju. Znači, nema sada, to otklanja onu mogućnost iza zatvorenih vrata, pocijepala se desnica, došao muž Milice Zavetnice, nije on došao Miloš Jovanović, Saša Radulović napada Jovanovića, Jovanović se smeje Raduloviću, ovi kažu da je Miličin muž. Znači, mi na kraju ne znamo istinu. Ovdje ćemo da imamo javno konferencija, online, svi vide i svi ćemo da vidimo da li vi to, to i to, da li vi to, to i to. I da svako od njih kaže, Aleksandar Vučić je izdajnik, da jeste, tim rečima, kriv je za to, to, to i to. Ovi su lažna opozicija, da jesu, taj.
imate emisiju na KTV televiziji, Bez straha, Nemanja Šarović je bio voditelj, i on je tu pitao svakog od ovih. Jeremića, Miroslava Aleksića, sve njih. Ko je Vučićeva lažna opozicija? Da li postoji lažna opozicija? Da, postoji, postoji. Ko je? To ćemo videti posle izbora. Što sad ne kažu? Evo, prošli su izbori. Znači, svi ti ljudi koji bi došli na ovu online konferenciju, i to ne jednu, nego se održava svakih 7-10 dana, koliko već, dok se organizujemo, dok vidimo šta, kako, ovo, ono, ali ne da se organizujemo sad 6 mjeseci, pa godinu dana, pa da se to, to ne vodi nigde. I da se naprave jaki protesti, koje niko neće rušiti, jer očigledno da protest može da uzdrma vlast. Ali ako se vodi na pravi način, i dalje da bude legalan, i dalje da bude sve kako treba. U onom momentu, kada vlast prekrši zakon, znači kada mi vodimo legalan i normalan protest, a vlast radi neke stvari nelegalne, mislim da se zna sljedeći korak. A ja ću vrlo pažljiv biti u rečima koje govorim. Ali jasno je ljudima. Jer ne može se tiranija večno trpeti. To je tiranija. Lažne opozicionare, lažne nade, 7 veličanstvenih, 7 mladih, 7 sekretara Skoja, 7 onih koji će promijeniti Srbiju i gdje smo sada? Prvo je Jerković otpao, pa su otpali ova petorica, pa su svi oni izdajnici. Šta sutra ako Pavić ode od Nestorovića? Na primjer. Šta ako im kaže Fića, razdvojite se. Ko će onda biti izdajnik? I to je, ljudi neprekidno brani. Ljudi, morate da shvatite, postoje YouTube kanali koji su kontrolisani, gde su voditelji plaćeni, dobili su novac i jednostavno usmeravaju gosta ka pojedinim pitanjima, ne dozvoljavaju mu da kaže sve, seku ga, pa dolazi do tehničkih problema, do gost priča i sl. I uvek obratite pažnju na te stvari. Tako da, meni je Marko dao 150 evra pre emisije, da ne kažem da je to on, ali šalim se naravno, daleko bilo, ne bih inače ni došao ovde. Mada, s druge strane, došao bih ja i na Udbaški kanal. I evo, ajde recite, i zato što ja govorim... Zove bih ja baš u goste i zove bih između ostalog, ali me izbjegavaju. Vi primite se. kako se zove, ja bih rekao tamo jer govorim činjenice. Znači, on ne može, on može da dezavuiše ovim onim da nešto skriva, ali protiv činjenica ne može. I dok mi tu lažnu opoziciju ne razotkrijemo i ne zamenimo nekim koji je iskren, mi ne možemo skinemo Vučića. Zato što je to glavna kočica do njega. Oni kontrolišu sve proteste. Oni kontrolišu alternativne medije. A 90% je s njegovim novcem. Ili je novac neke strane službe, ili ovih ili onih. A njegov novac, kad kažem, to je naš novac. Znači ono što je on ukrao iz budžeta, odavde, odande, otišlo na crno, šta već. Pa onda imate, kažem, tu organizaciju Bund, koja je isto uvezana sa njim. Pa oni sad prave ovaj protest za NATO pakt 25 godina. Na isti dan kad je 6 mjeseci od Banjske. Isto 24. marta. Tako da, velika je manipulacija. Moj savjet je bio taj za tu online konferenciju. Druga stvar je da ljudi daju garancije. Znači da daju garancije da ako izdaju, tog momenta se povlači iz politike, gube sav kredibilitet i to je kraj. Da ima ko će to smjeti durati. I na taj način ćete malo sužavati krug. I oni koji vrdaju na te stvari, vi ćete već reći ili su udbaši, ili su ucenjeni ovim onim čime već, ili su primili pare ili šta već. I na takve ljude ne možete računati. Ljudi koji vode neku poluborbu. To je ono što ja mislim. E sad, moraju da se pronađu te zajedničke tačke. Dakle, cilj svih ciljeva koji je da se Vučić skine s vlasti, da se, ali problem je sistem, ne postoji ideologija. Niko nema ideologiju u Srbiji. Opozicija nema ideologiju. 30 godina se pričaju iste priče. Oni žele isti sistem, samo malo pošteniji. Nećemo korupciju, nećemo mito. Ne žele pošteniji, nego žele samo sultan umjesto sultana. Kalif umjesto kalif. Bilo bi to možda poštenije, 2-3 mjeseca. Dok oni ne preuzmu polugu vlasti. E onda oni kreću isto da prodaju decu, da ovo, da ono, da grade neke Beograde na vodi, da grade... Procesuira Mišković. Sve po... O tome da ne pričamo. To Branka Pavlovića bolje pitati, on je dobar s Mišković. Tako da, strašno je do koje mere, kažem, ide ta manipulacija, ali još strašnije je što nema ko da vidi. Znaš, da ima ko da vidi... Problem je što oni, pazi, nema mladih ljudi, nema niko novi. Ko je novi? Znači, to su isti ljudi koji se vrte, Ivica Božić, pa
nakon svega, na Facebooku, čini mi se, Bradićka, Gladovićka i Božić se javlja. Smeju se, haha, evo, mi smo UDBA. Znači, još se šegače posle tog skupa, pa onda kaže Božić nešto, nisam vas video u kancelariji, jao, šta si nas otkrio? Ona je meni odgovorila na moj video, kao što mi je Mitar Kovač odgovorio na video kod tebe ovde. Znači, ja sam rekao da će Nestorović da izađe, da su udbaška priča, da će da se raspadnu i slično. I šta je onda bilo? I onda Mitar Kovač opisao podla britanska priča kakva je budalaština na ovom kanalu. Videli smo šta je bilo na kraju. Znači, i to par dana nakon toga. Tako da mislim da se dosta toga pokazalo i da se pokazalo ko je bio na ispravnoj strani. Jer to je jako bitno zaključiti. Jer ljudi veruju onima koji su promovisali lažnu opoziciju. Da će sad promovisati nekoga da su eto bili naivni. Jeste da su ono po 55. put bili naivni za redom, ali sad baš nisu. Pa nešto ne verujem u to. Ima tu mnogo još šta da se kaže, ali neke stvari je dobro sačuvati kao asuro, kao, a ja uvek sačuvam više aseva za svaku od ličnosti. Pogotovo su neka dokumenta... Više aseva od Novaka Đokovića. E pa to već teško. Šalim se malo, ste završili? To bi bilo to, da? Da, ako sam nešto zaboravio, ako još da vas pitam, hvala naravno na vašoj, po meni, vrhunskoj genijalnoj analizi, nema što da kažem, ako imate čak u poruku za kraj, ako za naše gledalce, ja vas više ništa ne bi pitao. Pa, jednostavno, potrebna mi je zdrava levica, zdrava desnica, ali u sve te pokrete uvek može da se ubaci DB, uvek može da se ubaci, nek ubace dve osobe koje će da ih spoji, da ih organizuje, da ovo, da ono, i da te dve osobe onda izađu odatle. Izmisle priča ovaj za ovoga, ovaj ovo za ovoga, možda su sve izmišljene priče, možda su i realne, da igraju na ljudsku sujetu, da igraju na decu, da igraju na pravoslavlje, da igraju na Rusiju, da igraju na oče naš, na sve te fore, da igraju na fore poput šatora, znači učite iz ovih stvari, iz ovih protesta. Jer neko je rekao kao, pa sad su ljudi ispali na Magarčini koji su išli na taj protest za tu decu i to. Ja ne vjerujem da je to tako. Ti ljudi su neki bili zloupotrebljeni, a ljudi koji su došli spred predsjedništva su dokazali da nisu niči. Jer ipak tu nije bilo sve jedno. Čim ovi ostali koji su ubačeni nisu išli tu. Tako da, gledajte te šablone i onda hajde da vidimo sljedeći protest. Ko će voditi? Jel će biti neko iz ove ekipe koju sam prozvao? Da vidimo kako su oni povezani s nekim drugim. Znači, ne znam, koliko ja znam, dete Jovane Stojković ide u školu Saše Borojevića i tako dalje i tako dalje. Ajde, pričat ćemo o tome isto neki drugi put kada dođu neki novi protesti. Uvek volim mnogo da kažem i da oni pomisle da sam rekao sve, a nisam rekao, kako rekao beše Marko Polo, kada je napisao knjigu Milion, kad se vratio iz Kine, nisam zapisao ni pola onoga što sam video. E, to je to. Tako da tim bih završio. Hvala još jednom, gospodine Simićeviću, na svemu što radite, naravno, na svoj energiji koju ste prikazali. Hvala i vama, gospodine. Nema na čemu. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sljedećeg viđenja. Prijatno, gospodo, i hvala vam. Svako dobro. I prijatno.